Na strogo povedenom terénu za testiranje negde usred velike pustinje inspektoru Šmrki pokazuju novo oružje koje će policiji biti od velike pomoći u borbi protiv kriminalaca. Eto, to je to, inspektor. Naš SHB-1 ne samo najbrži automobil na svetu, već i najbrži mlazni avion. I podmornica. Fantastično. A šta znači oznaka SHB-1, profesore? Super hvatač bitangi. I samo jedan takav na svetu. Šta ti radiš ovde, poručniče Draguljče? Ovo je strogo poverljivo, briši odavde, briši. Prokleti Šmrka. Čedo, pokaži inspektoru nekoliko štosova. Razume, profesore, ako neka bitanga beži u kolima, krenemo za njim. Stanemo iznad njega i zahvatili smo ga. Ako bitanga pokuša da pobegne peške, hvatamo ga da trepneš. Evo ovako. Pusti me! Ja nisam bitanga. Izvinite, inspektore. Odajem vam priznanje, profesore. Nijedna bitanga neće uspeti da zbriše ako policija bude imala ovo super vozilo. Pa može i ovako. Policiji će biti sve uzalud ako neka bitanga ima super vozilo. Napuni korivo, Čedo, inspektor bi želio da se malo profosa. Napolje, Čedo, napolje. Jel sve spremno, Čedo? Profesore, samo što ja nisam Čeda, znate. Ne, to je veliki grof bitanga koju traže u celoj zemlji. Tačno, inspektore. Čitme se ustavite u mom super vozilu za tabanje policajaca. Brzo, inspektore, morate za njim. Da li se šalite? Svako ko pokuša njega da zaustavi mora da bude užasno glup. Hej, Draguljče, vrati se ovamo. Poručniče, upravo si se dobrovoljno javio da uhvatiš grofa u super vozilu. Razumeš? I to odmah. Hiljadu kilometara na sat. Opa! Nikakav policajac me ne može uhvatiti pri toj brzini. Mogao, Draguljče. Sad kad sam se oslobodio te vreće buva, odoh pravu gradu najveću pljačku u svojoj karijeri. Ne, nemoguće. Draguljče da nema na vidiku. Moj si. Greška, drugar, ti si moj. Žao mi je, drugar, ne primam autostopere. A sada vidimo neki lepi poslić. Perfektno. Isporuka plata u oklopnim kolima za samo 10 stražara. Ovo će biti jako zgodno. Prvo. I šta se tu događa? A sada uklonim stražare. To je sigurno bio uragan. Onda mažnjavam šef. A sad mažnjavam plen.
Moj si. Dragulče, jeste. Hoćeš da se nagodimo, poručniče? Da se takmičimo? Ako ti pobediš, ja idem u zatvor. Ali ako izgubiš, nećeš ni moći da me odvedeš u zatvor. Prihvataš li? Neka takmičenje počne. Spreman? Spreman. Arrivederci, Dragulče. Naučio sam ga pameti. A možda i nisam? Jesi. A zezno si se, jer ono što ne vidiš, ne možeš ni da uhvatiš. I to zahvaljujući nevidljivom zraku i super vozila. Vidjet ćemo se, Dragulče. Ne, taj smeh? Nemoguće. Ipak jeste. Jeste. Sad si nadrljao, Dragulče. I da te izbušim, spljoštim i s tamama iscednim, raznesem i pretvarim u prah i pepeo. Nema ga. Uspeo sam. Pobedio sam u takmičenju. Za ovak sam se otarasio, Dragulče, da. Dragulče. Ne. Žao mi je, profesore, ali izgleda da je beznadežno. Tako je dokle god je super auto u Bitanginim rukama. A to je poručnik Dragulče. Ali gledajte, super auto je još uvijek u rukama Bitange. Jeste, i za sve ste vi krivi, profesore. Vaš super auto imao sve, osim rezervnog točka.